Sad našom vas pozdravljam iz Austrije, još tačnije iz Dordina, pokrajina Vorarlberg. Znam da ste se okupili večeras, da proslavite 30 godina mature. Nažalost, ne mogu da budem sa vama. Verujem da sledeći put bit ću sa vama. Drago mi bi bilo da se prisetite svih onih koji su nam učinili te dane lepšim. Takođe, da se prisetimo svih naših profesora koji su nas spremili za sve ove dane. Ovom prilikom posebno pozdravljam naše razrednog starešinu, profesora Miroslava Ristića, a takođe bi iskoristio priliku da vam poželim puno sreće, zdravlja, uspeha u daljem životu. Živeli!